Jedna intervju. Znači, prvo, drugo, pa onda vam da će biti. Krenem od početka da pustim veru. Dragi posjetioci, čast mi je da poslije dužeg vremena, evo, prošlo je skoro pola godine od kada je dr. Branimir Ivanović bio u našem mestu, da ga ponovo pozdravimo i ponovo zajedno čujemo jedno njegovo predavanje. Prošli put smo čuli nešto o životu Nikole Tesle, o njegovom porodičnom poreklu i evo, ponovo ga dočekujemo u našem mestu sa jednim drugim razlogom. Evo, došli smo i ceo dan smo obilazili opštinu Knjaževac i sutra ćemo da nastavimo. Da profesor, dr. Branimir Ivanović je izrazio želju da upozna Knjaževac i uspostavili smo sa njim i neku saradnju da vidimo kakvi su to potencijali opštine Knjaževac i da ih iskoristimo za budućnost. I sa onim što je nagovešteno još na prošlom predavanju, sa tom doktrinom Nikole Tesle i onim što je on još krajem 19. i početkom 20. veka nagovestio kuda ide naša civilizacija i koji su to putevi kojim bismo trebali da idemo, ono što je sada trend u svetu, to bi on sada nama trebalo da približi i da nam pokaže šta se u svetu dešava i šta bismo mi ovde trebali da promenimo i u našim životima i u našem radu, da bi nam svima bilo bolje. Ja ne bih više dužio, samo u ime Istočnika i Andromede bih pozdravio profesora dr. Branimira Ivanovića, a i vas sve i prepustio bih njemu reč. Hvala. Hvala Saša, draga braće i sestri, časni oče, zaista mi je zadovoljstvo veliko što evo posle pauze od skoro pola godine možemo ponovo da se vidimo i da se na neki način malo podsjetimo onoga što smo pričali prošli put o Tesli, ali sada sa jednom novom idejom i novom temom da pričamo o nekim aktualnim stvarima, o nečem što se trenutno dešava u svetu, a što je povezano sa onim o čemu smo pričali i prošli put. Pa dozvolite mi da probam tu tešku, tako da kažete, težak zadatak da nešto što je istorijski se nekad dešavalo, završeno je da tu neku istorijsku stvar probam da aktualizujem i pretočim u neku praksu. Zaista mislim da nije ni malo lako kad čovjek ima neke ideje, ideale, neke zamisli, nešto što je u sferi maltene neke teorije, a onda pokušava da to živi. Da tako da kažem teoriju živu. Mislim da je to sve moguće. Evo, ja ću sad pokušati ne da tako da kažem vas nešto učim pameti i tako dalje, ali mislim da moja osnovna ideja i cilj je bio da se malo više družimo, da razmenjujemo znanja i iskustva svako iz svoje oblasti i da u tom zajedničkom trudu i radu probamo da dođemo do nekih, tako da kažem, dobrih rezultata.
A u svemu ovome, moram da kažem još nešto, ideja vodilja mi je bila jedna misao koju sam ja govorio prošli put, vi ste verovatno zaboravili, sad ću je ponoviti. Znači, Nikola Tesla prilikom susreta sa vladikom Nikolajom Velimirovićem u Americi negde oko 1920. godine rekao sledeća stvar, i to je vladika Nikolaj objavio u jednim američkim novinama na engleskom jeziku, rekao je, kaže, nedavno sam se video sa mojim velikim zemljakom Nikolom Teslom, kojim je rekao da izučavao sve svetske religije i našao da je hrišćanstvo najpraktičnije. Znači, vidite, ako jeste hrišćanstvo, a mi smo pravoslavni hrišćani, znači čuvari izvorne hrišćanske vere, a ako jeste hrišćanstvo najpraktičnija vera, u čemu se sastoji praktičnost te vere? Pa u čemu ako uz pomoć tog znanja koji se nalazi u hrišćanskoj veri, mi nismo u stanju da rešavamo naše svakodnevne probleme? To je osnovna ideja i ovog predavanja i uopšte ove saradnje koja će trajati dalje. Ali dajte ukratko, samo vrlo kratko, zaista nije mi namera da sad pričam o Tesli, ali samo vrlo kratko da vas podsjetim šta smo pričali prošli put. Hoću dok nam sledeći slajd, molim. Dakle, prošli put smo rekli da je Tesla bio zaista jedan veliki dobročinitelj čovečanstva, pre svega kroz otkrića koje je dao i njegove otkrića, najvažnije otkrića su imale globalni karakter. Podsećam vas da je Tesla pronašao sistem kako da se neizmenične struje koriste u takozvanom obrtnom magnetnom polju i na osnovu tog pronalaska, tog principa, on je razvio i dobio 36 patenata u kome je pokrio gotovo kompletan način proizvodnje, prenosa i korišćenja neizmenične struje, što se danas zove elektroenergetskim sistemom. To je prvi put napravljeno u velikom jednom obimu na Nijagarinim vodopadima 1896. i od tada taj sistem osnova kompletne naše industrije. Može sledeći slajd. Samo nešto da kažem, da se izvinim. Znači, ova prezentacija koju ja imam, koju ja vama pokazujem ovde, sastoji se iz četiri različite prezentacije koje sam ja imao na različitim, tako da kažem, manifestacijama. Uglavnom su bile na engleskom jeziku, tako da ću ja vama da ipak ovde prevodim, jer nisam bio u stanju da, tako da kažem, na brzinu napravim jednu koja bi baš bila adekvatna. Može sledeći slajd. Znači, vidite, Nikola Tesla posle tog otkrića koje je napravio i posle te realizacije tog elektroenergetskog sistema na Nijagarinim vodopadima, nekako je vrlo brzo postao svestan da je čovečanstvo krenulo putem velike potrošnje energije i da se jako mnogo takozvanog fosilnog goriva troši. I onda je on 1920. godine rekao sledeću stvar. Kaže, oni koji se brinu o budućnosti već davno su prestali da gledaju na energiju kao na sredstvo za obezbeđenje individualne bezbednosti i komfora. Oni joj pridaju nacionalni, internacionalni i humanitarni značaj. Može sledeći slajd. Ne samo to, nego polako se javlja ideja da resursi koje mi imamo ne pripadaju samo nama, već generacijama koje dolaze, i da i misli inženjera i pronalazača se polako okreću otkrivanju boljih metoda koji će otkloniti varvarsko trošenje energije koje je trenutno u toku. Pazite, to je 1920. godina, mi sada u 21. veku ponavljamo ove Tesline reči. Tek sad postajemo svesni kad nas je, tako da kažem, problem udario u glavu, kad smo postali svesni da tog fosilnog goriva će biti sve manje i manje. Može sledeći. Ideja onog mog prošlog predavanja bio je da pokažem da postoji nešto u tradiciji što se naziva znanjem, što je dragoceno i što mi ne možemo tek tako lako da pretrčimo. Znate, jako mnogo ljudi ima trenutno u ovoj zemlji koji tvrde da je pravoslavlje nešto zastaralo, nepraktično, neprimenljivo, koji tvrde da sve što je istorija, da je to nešto zastaralo, neprimenljivo i da mi sad samo treba da se uključimo u Evropsku uniju i sve će stvari biti rešene. Nije to tačno. Mi treba da se uključimo u Evropsku uniju, to je tačno. Mi treba da pratimo sve moderne trendove, ali mi ne smemo da zaboravljamo šta je ono što je bilo vredno u našoj tradiciji, u našoj veri, šta je to što je onako, tako da kažem, ključno što čini naš temelj. I ja ću kroz ovo današnje predavanje pokušati da vam pokažem koliko se ispostavlja da su temelji na kome počiva zapadna civilizacija zapravo veoma, veoma labavi i labilni i da se ta zapadna moćna civilizacija trenutno suočava sa ogromnim problemima koje gotovo da ne može da reši ili ne zna kako će da ih reši. Idemo na sledeći. Dakle, Tesla negde pred kraj svoga života postavio nešto što sam ja nazvao Teslinom doktrinom
I to je u stvari, to su neke njegove osnovne ideje koje se tiču budućnosti civilizacije. Znači negde 920. 30. i tamo negde 940. on je rekao nekoliko stvari. Rekao je prvo da će svet, zapadni, bogati svet, ako nastavi da se kreće tim pravcem koji je krenuo, to je pravac samorešavanja materijalnih, materialističkih problema, razvijenje tržišta, ekonomije i tako dalje, znači završiti u nestabilnosti, čak je rekao da će završiti i u divljaštvu, da je takav jedan pravac kretanja destruktivan po ljudske ideale, da ne vodi pravcu istinske kulture, prosvetljenja i tako dalje. Drugo, rekao je da stabilna civilizacija mora paralelno da rešava ne samo ekonomske probleme, nego i moralne i duhovne. Znači, ne možemo samo da budemo materialistički okrenuti, moramo da budemo okrenuti ka nekim problemima koje su duhovne prirode. A s druge strane, ako smo okrenuti samo duhovnim problemima, onda znate kako, onda imamo drugi problem. Često vi vidite jako duhovne ljude koji žive u ovom svetu, znači ne govorimo o monasima, onima koji se posvetili duhovnom životu, nego govorimo o ljudima koji žive u, tako da kažem, svuda oko nas, u društvu, u gradovima, selima i tako dalje. Znači, dobri ljudi, duhovni ljudi, ali koji su često podcenjeni, koji često svojim porodicama nemaju razumevanje, koji su često, dakle da kažem, opanjkavani, unižavani i tako dalje. Znači, da bi čovjek bio, naš patrijarh Pavle rekao u knjizi Molitve i molbe, kaže, samo dobar čovjek, često za dobrog čovjeka kažu dobar i lucu vraća. Samo pametan čovjek, onaj intelektualac koji samo razmišlja i kalkuliše, je često hladan čovjek potpuno. Kaže, treba ujediniti tu, tako da kažem, sposobnost našeg razmišljenja sa nekim našim osjećanjima, sposobnošću srca da imamo osjećaj da smo osjetljivi za neke stvari. Tako da. E, vidite, o tome Tesla priča još negde 920. 30. godine, to su bili elementi njegove doktrine. I on je ukazivao na to da je najveći naš neprijatelj loša stečena navika. I još pre smrti 1940. rekao, to je još jedan taj element doktrine, rekao je, kad su ga pitali šta treba raditi, u kom pravcu se razvijati, gde ulagati pare, gde ulagati energiju, on je rekao, ne treba više ulagati energiju u povećanje standarda i udobnosti života manjine, već treba ulagati energiju, novac, u promenu navika većine, kako bi svi zajedno na planeti mogli ravnomerno se razvijati. Znači, vidite, on je bio svestan nečega što od nas danas sve muči, mislim muči, to je ono što kažu sveti oci, kaže vlast greha nad nama zasniva se na slasti. Znači, neke stvari nam je slatko raditi i zato ne možemo da se otrgnemo. Ali ako znamo šta je prava stvar i ako imamo osjećanje za to, volja će nam pomoći samo. Eto, toliko na ovoj Teslinoj doktrini o tom prvom predavanju. Ovo je još jedna slika Tesla i može još ovaj posljednji slajd čisto da vam kažem da smo mi kao centar Tesla, naša misija jeste da dalje nastavimo da izučavamo, razumevamo i širimo Teslinu doktrinu, ideje Teslinu doktrinu. Ali naša ideja nije da mi držimo predavanje samo i da pišemo knjige i nekakve članke i na taj način da širimo. Naša ideja je da to uradimo u praksi. Znači, Tesla je bio jedan od najvećih eksperimentatora svih vremena. On je rekao da je hrišćanstvo najpraktičnija religija na svetu. Mi smo dužni da ovo čemu ja vama pričam negde primenimo svaku u nekoj svojoj praksi prema nekim svojim mogućnostima. To je bio i razlog mog drugog dolaska u Knjaževac i jedan pokušaj saradnje sa Istočnikom i sa opštinom Knjaževac koji za sada lepo ide, nadam se to sve lepo odvijati. A ova slika je samo jedna onako ideja kako smo mi zamišljali taj neki naš centar negde u stvarnosti je napravljen kao neku pasivnu zgradu sa nekim elementima koji će vizualno podsjetiti na Teslu i na ove ideje vezane za njegovu doktrinu. Možemo sad na ovu drugu prezentaciju? Ne. Da, to je sad, znači... Da. E, vidite ovako. Ja ću ovde da vam pokažem nekoliko slajdova iz prezentacije Al Gore. Al Gore je bio, kako ste verovatno čuli, to američki potpredsjednik u vreme kada je Srbija bila bombardovana, za vreme dok je Clinton bio predsednik i nažalost mi tog čoveka kao i Ameriku i Clintona ne možemo da pamtimo po nekom dobru, ali Al Gore je jedna interesantna ličnost zbog toga što je gotovo celog života od mladosti i od vremena kada je bio student zalagao se, interesovao se za taj problem životne sredine, ekologije, obnovljivih izvora energije itd. I kaže da je on neki pomak u Americi napravio dok je bio podpredsednik, a kasnije je bio
predsednički kandidat zajedno sa Bušom je pokušavao da se izbori za mesto predsednika, pa ko je pratio to zna da je u onim čuvenim glasovima na Floridi Al Gore izgubio, bilo u pitanju, ne znam, 50-100 glasova i on je za u vrlo nekoj čudnoj čudnim okolnostima izgubio i praktično nije bio predsednik. I to što on nije postao predsednik, postao je Bush, za njega je značilo da se potpuno posveti tome što je njegova misija, a njegova misija je bila zapravo da pokazuje i da objašnjava ljudima u celom svetu da se mi nalazimo u civilizaciji u jednoj jako, jako teškoj situaciji. I Al Gore je napravio, znači taj čovjek ima para, njega ko zna ko podržava, njega plaća i on fantastične prezentacije drži. Prošle godine je napravio jedan film koji se zove Neprijatne istine, koji je bio prikazan na Kanu. Za taj film dokumentarno je dobio i Oscara, a nedavno ko je pratio mogu da vidi da je Al Gore dobio Nobelovu nagradu, malo ironično, za mir. Treba da dobije Nobelovu nagradu za ovo što je radio vezano za ekologiju, ne za mir, ali nema veze. I u svakom slučaju, Al Gore je interesantan zbog toga što je jedan od ipak velikih svetskih autoriteta koji nedvosmisleno svima javno obznanjuje da se ta zapadna civilizacija, koja vrlo vešto pokušava da sakrije taj problem, ali više ga ne može sakriti, nalazi u strašnom problemu. Kakav je problem u pitanju? Vidite, čovjek je svojom aktivnošću, svojim nemilosrdnim trošenjem energetskih zaliha, svojih resursa, svojim nemilosrdnim i, tako da kažem, bezobzirnim projektima vezanim za sticanje novca, za gradnju velikih nekakvih fabrika, sistema, proizvodnju nafte i tako dalje. Ne samo da je ugrozio životnu okolinu, ne samo da je zagadio reke, zemlju, znači mi zbog toga što proizvodimo strahovito mnogo nekakve hrane, gotovo zemlja za obrađivanje u celom svetu gotovo da je onako potpuno zagađena. Kod nas je zemlja opterećena i zagađena teškim pesticidima, da ne govorimo u zapadnoj Evropi, tako da kažu da je kod nas relativno još dobra kako je tamo. Međutim, ljudi su radili još nešto daleko dramatičnije i teže. Ljudi su počeli da emituju takozvane gasove staklene bašte u atmosferu, tako da se sad desilo zapravo da se praktično u ovom sloju atmosfere stvori jedan, tako da kažem, omotač tih gasova koji utiče, znači do sada sunčev zrak kad prođe kroz atmosferu, deo upije zemljina kora, a deo se odbije nazad. Međutim, zbog tog efekta tih gasova, taj deo koji bi trebalo da se odbije nazad, vraća se ponovno na zemlju. Kada imate povećana zračenja, imate povećano zagrevanje površine zemljine kugle i zbog toga imate razne poremeće. Možda ste čuli da je, kažu, za poslednje, ne znam, 100 godina prosečna temperatura se povećala za 1 stepen. To nekom ne znači šta znači za 1 stepen se povećala, ali koliko god to čudno izgledalo, zemlja funkcioniše kao jedan fantastično osetljiv sistem, čije su granice, tako da kažem, izdržljivosti u veoma, veoma malom rasponu. I taj jedan stepen ili pola stepena ili dva stepena znače možda za neku životinsku ili biljnu vrstu u jednom trenutku da će nestati. Al Gore u ovoj svojoj prezentaciji, koja je suviše dugačka i u tom svom filmu koji treba da pogledate, film traje jedan sat, zaista je veoma ubedljiv, upravo iznosi mnoge naučne podatke koji pokazuju šta se sad sve dešava. Evo samo nekoliko slajdova iz te prezentacije da pokažu, može ovaj sledeći da vidimo malo da prođemo. Ovo je ovako jedan uvodni slajd koji pokazuje ovo užasno emitovanje ovog dima, smoga i smrada iz ovih fabrika. I to je taj njegov film Neprijatna istina. Može sledeći. Ovde cilj i misija filma, može sledeći slajd. Vidite, on ovde sad pravi uvod u to šta znači emisija CO2 u atmosferu, može sledeći. I vidite ovde niz slajdova koje je pokazao kako su se letnici i kako su se površine pod snegom i pod ledom smanjivale u poslednjih 50 ili 100 godina. Ovo je samo slika Kilimandžara, vidite, poslednjih 30 godina. 1970. i 2000. pogledajte koliko se smanjila ta snežna površina, a on je pokazao mnoštvo drugih slika. Možeš par slajdova da prođem, prođi slobodno. Tu su i dijagrami. Dođi na ovo 11. Vrati samo za trenutak. Može ovaj prethodni? Da. Vidite, ovo je
Ovaj interesantan slajd, ja ću pokušati samo da ga opišem, ovaj i sledeći. Znači, ovaj, u toj svojoj prezentaciji Al Gore pokazuje da su naučnici nekim metodama o kojima bi sad bilo mnogo komplikovano i teško da razgovaramo, ali napravili neku vrstu ovaj uzorka i pratili promene temperature na zemljinoj kugli u poslednjih 650.000 godina. Kako su to radili, evo samo da provam to kratko da vam objasnim. Znači, zamislite, su otišli na neki severni pol ili južni pol, nema veze, izvršili velika bušenja tog debelog ledenog pokrivača. Šta se dešava? Znači, kako prođe ovaj neka godina ili neki 10 godina ili 100 godina, onaj sneg koji padne, on se nataloži u taj ledeni pokrivač. I novi talozi koji dolaze stvaraju sve deblji i deblji taj ledeni pokrivač. I taj ledeni pokrivač koji je, ne znam, debio, na primjer, 10 metara, u sebi krije 650.000 godina unazad, one prve slojeve koje, snega koji su pali pre 650.000 godina. I analizom tih slojeva, oni tačno vide šta je bilo u snegu i mogu mnoge druge zaključke da izvuku iz toga. I on je u stvari pokazao, možda ovaj sledeći slajd, da se ovaj, u poslednjih desetak godina dešava nešto što se nikada u poslednjih 650.000 godina nije desilo. Znači, uvek je ta prosečna temperatura varirala, uvek se menjala od nekog minima do nekog maksimuma, ali u poslednjih 20 godina ta temperatura koja se kreće, prosečna temperatura, je otišla daleko iznad svake granice i pokazuje dalje rast i dalju tendenciju. Znači, možemo da očekujemo da se temperatura ovaj, u našoj atmosferi, a i onda i površina mora i površina kopna i tako dalje, povećavati drastično sledećih 10-15 godina i da će to napraviti strašne probleme. Ako gledate malo ove emisije tipa National Geographic i tako dalje, možete da stalo da vidite govore o tome kako polako nestaju polarni medvedi zbog toga što se sve više, svake godine se sve više ovaj, smanjuje taj ledeni pokrivač i sve kasnije dolazi zima. A oni su gladni, u jednom trenutku treba da pređu preko tog ledenog pokrivača da dođu do nekog tamo ovaj, dela kopna gde ima foka, međutim sad ne mogu zbog toga i polako oni izumiru. Pa onda koje sve životinske biljne vrste izumiru i šta je sve izumrlo za prethodnih 10-15 godina. Hajde prođemo samo još par slajdova da vidimo ovde da li ima, ovde su uglavnom dijagrami, možda još malo samo da vidimo. On je prikazao tu i način kako se stvaraju oluje. Evo samo trenutak još da vam kažem. Naprimjer, napravljena je još jedna zanimljiva tu ovaj, analiza. Pokazali su kakve veze, kažu da su našli da na Trinidadu, na ostravu Trinidad, deca su počela da boljevaju od astme. Kažu, nikada ne pamte, niti postoje bilo kakvi zapisi da su ikada deca na Trinidadu boljevali od astme. Tu je izuzetno čist vazduh, to je onako jedno lepo ostrovo i tako dalje. Nisu mogli da shvate o čemu se radi, dok nisu shvatili da to što deca oboljevaju astme je vezano sa polako nestankom ovaj korala u priobalju tog ostrva. I onda su putem, tako da kažem, malo složenijih analiza i praćenja ustanovili da nekih 5-6 hiljada kilometara dalje u Africi smanjuje se naglo ovaj, površina jednog od najvećih ili najvećih jezera na svetu, to je u državi Čad, i da ta fina prašina koja se stvara u tom delu sa koga je nestalo vode, odlazi gore u atmosferu ga putem nekih strujenja i spušta se dole. Znači, te globalne sad promene su toliko neočekivane i toliko čudnovate i dešava se na jednom kraju zemljine kugle, a na drugom kraju kugla osjeća te posledice. Svedoci smo sve više i više poslednjih godina, svi govore o tome kako su, kako su meteopate. Ljudi često ne mogu da poveraju da li je tačno da mi kao ljudi reagujemo na klimatske promene. Nikada to ranije nije bilo. Poslednjih 5 godina, sve se više, 10 godina se govori o tome. Ljudi sve veće posledice osjećaju, čak imate ljudi koji su umrli na ulici od raznih srčanih udara zbog nagle promene klime. Ta homeopatija postojala, ova osetljivost na promenu klime postala je naša svakodnevnica. I tako ima gomila problema koje su strašni i koje mi sada sve teže možemo da rešimo. Šta je u pozadini tih problema? Evo, ja ću pokušati malo više da vam opišem, ali da pređem na ovu treću prezentaciju. To je ona druga. Ali vratite na prvi slajd, molim te, mislim da on nije prvi slajd. Možeš sledeći. Vidite ovako. Vratim opet na... Da.
Znači, ja bih vam rekao nešto, pokušao bih malo da vas upoznam sa tim šta je to održiv razvoj, šta se to dešava trenutno u ovoj celom svetu. Vi znate da je pre dve nedelje u Beogradu relativno tiho i onako bez neke velike medijske buke završena šesta ministarska konferencija o zaštiti životne sredine, da je jedan čovek iz ove sredine, koji je predsednik i direktor, valjda ne znam kako njegova funkcija, Timočkog kluba, jedne nevladine organizacije koja vrlo uspešno radi godinama, Vladan, jel veše? Jeremić. Kako? Jeremić. Vladan Jeremić, tako je. On je bio jedan od dva predstavnika tog nevladinog sektora, bio je član državne delegacije, koliko sam čuo, je učestvovao i često davao intervjue sve vreme trajanja konferencije. Vi ste mogli da vas ovako obaveštavate šta se tu dešava. Ta konferencija je bila interesantna zbog toga što je posle onih pokreta nesvrstanih koji je bio tamo, ne znam, 70. godine, kada je bila jedna ogromna konferencija i kad su bili državnici ne znam koliko zemalja, ovo prvi put da je došlo 56 ministara ekologije, zaštite životne sredine i 56 ministara prosvete. Pazite, preko 100 ministara iz svih krajeva sveta su došli u Beograd. Tu su bile jako interesantne konferencije. Ja sam isto učestvovao tamo kao predstavnik nevladinog sektora koji je zadužen za energiju. Znači, ispred OEPS-a bio sam koordinator tog dela i imao sam prilike da prisustujem neposredno tim, tako kako ih oni zovu, sesijama ili sastancima ministara i da slušam. Znate što je bilo interesantno? Jedan od glavnih govornika u uvodu, koji je bio neki Nemac Štajner, koji je na čelu jedne agencije Ujedinjenih nacija za praćenje klimatskih promjena i održiv razvoj, dok je govorio o tome šta se dešava u svetu, pet ili šest puta je upotrebio reč dramatično. Govorio je i rekao, mi se nalazimo u dramatičnoj situaciji, situacija je dramatična, dramatična. Pazite, neko ko je sad na čelu Ujedinjenih nacija govori nam da je dramatična situacija. A s druge strane, vi vidite tamo da čak i ove najrazvijenije, bogate, prebogate zemlje ne uspevaju da ostvare one ciljeve koje su sebi zacrtali. Ne uspevaju da, ne znam, smanje emisiju gasova, ne uspevaju da ne znam koliko, 20% koliko su zacrtali, imaju energiju iz obnovljivih izvora i tako dalje. I u čemu se sad tu radi, pokušao bi malo to da vam sve te pojmove razbistim i da vam objasnim. Vidite, recimo, ako posmatramo kako se kretala ta neka nauka o zaštiti životne sredine, šta se dešavalo uopšte u istoriji čovečanstva, možemo da kažemo da pre 10.000 godina čovek iznenada iz, tako da kažem, jedne civilizacije lovca prešao u civilizaciju sakupljača prirodnih plodova i odgajivača biljaka, životinja i tako dalje. I to je bila jedna prva revolucija koja je bila značajna za čoveka i onda je tu jako mnogo, eto vidite, 10.000 godina potrebalo, dok pre 300 godine nije došlo to naučne pa industrijske revolucije i odjedno se jako mnogo promenilo u životu ljudi. Možda sledeći slajd. Evo to je ovako slikovito prikazano na ovom slajdu, gde vi vidite u stvari kako su rasle čovekove potrebe za energijom. Znači, u početku je on imao samo vatru, greo se na tu vatru, tu pekao neko meso i to je bilo sve. Pogledajte sada šta je nama sve potrebno za ovaj poslednji stup veliki koji se sastoji iz tri dela. To su energija za transport, energija za industriju, energija za domaćinstvo, a ovo crno što je što traje svih ovih 10.000, to je energija koja se uzima iz hrane, kako se mogu da vidim dobro. Da. U svakom slučaju vi vidite jedan eksponencijalni rast te potrošnje energije. I, znači, što vreme prolazi, u sve kraćim vremenskim periodima vi imate sve veću i veću potrošnju energije. Može sledeći. 960. i 970. godina prvi put počinje da se javljaju u svetu zabrinutost za životnu sredinu. Ljudi prvi put postaju svesni da je svet postao, da, tako da kaže, ima taj globalni karakter, počela da se uvećava i poboljšava komunikacije ljudi na svim krajevima planete i polako se stvaraju prvi nekakvi
prve nekakve agencije, nekakve udruženja za praćenje kvaliteta života, životinja, šta radi industrija i tako dalje, možda sledeći slajd. I uglavnom u okviru Ujedinjenih nacija stvaraju se prva tela koje počinju da prate ovako malo pažljivije, da vode statistike i da razmišljaju šta se to dešava u celom svetu. Možda sledeći slajd. I vidite, prvi zemaljski dan je proglašen 12. aprila 1970. godine, a ova čuvena Greenpeace, ta nevladina organizacija koja po celom svetu pravi nekakve probleme, vidite, oni su na Aljasci 1971. godine imali prvu tu neku akciju, mislim da je bila vezana za neko spasavanje kitova, jer u to vreme je bio prosto pomor, ta industrija ribolovačka je vršila pomor kitova i oni su tu počeli da skreću pažnju svetu na svetu. Idemo na sledeći slajd. E, vidite, u Stokholmu je održana 1972. godine prva konferencija koja su pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija, gde su ljudi pokušali da skrenu pažnju ostatku sveta da nekontrolisana potrošnja i nekontrolisana proizvodnja stvara jako velike probleme celom svetu. I posle toga su osnovana različita tela pri Ujedinjenim nacijama i pri različitim vladama ovih razvijenih zemalja, da bi se 87. godine osnovala takozvana Brundtlandova komisija, može dalje, i može sledeći slajd. I u stvari 1992. godine je napravljen takozvani samit naučnika u Rio de Janeiro, svetski samit. Šta je bio taj svetski samit? Vidite, u Rio de Janeiro 1992. godine sastali su se oko 100 najcenjenijih, najvažnijih naučnika s cele zemljine kugle, to su glavno bili Nobelovci, cenjeni, jako uvaženi ljudi itd. I gotovo da su došli svi ovako važni državnici iz svih krajeva sveta, koliko ja znam, ja mislim da američki predsednik tada nije bio na tom skupu. I iz tog skupa, iz Rio de Janeiro, sa tog prvog svetskog samita za spas planete, kako je nazvan, upućena je poruka čovečanstvu. Rečeno je, ostalo nam je najviše nekoliko decenija pre otvaranja nepovratnih destruktivnih procesa. Šta znači nepovratni destruktivni proces? To znači da vi imate recimo sada uništavanje šuma, u Amazonu, vi imate, ne znam, uništavanje biljnih i životinskih vrsta na celoj zemljinoj kugli. Ali još uvek, kada bi taj proces nekako stavili pod kontrolu, kad bi smanjili proizvodnju, potrošnju, kada ne bi zagađivali reke, kada bi mnogo, mnogo toga uradili, mi bi imali šanse da se taj biljni i životinski svet regeneriše, da se sve nekako vrati postepeno na staro, da se sve smiri sve. Ali posle neke kritičke tačke, vi imate haos, vi jednostavno imate tačku posle koje nema povratka. Koliko god mi smanjili, možemo da stanemo s industrijom, gotovo je. Doći do katastrofalnih promjena i posledica. To je bila poruka iz Rio de Janeiro i tada su mnogi, tako da kažem, i mnoge vlade, mnogi zemalja pokrenule razne inicijative. Posle toga je u Kyoto potpisan taj sporazum, čuli ste za taj famozni Kyoto protokol. Šta je Kyoto protokol? Pa to je jedan sporazum između zemalja koji su ga potpisali su ga skoro sve zemlje osim ovih vodećih zagađivača. Vodeći zagađivači su bili Amerika, Kina i Rusija, Indija, Brazil i sad ja mislim da Rusija umeđu vremenu potpisala Brazil, ostali su još Kina i Amerika da još uvek nisu potpisali taj sporazum. Zašto Kina i Amerika? Pa vidite, američki predsednik kaže potpisivanje tog sporazuma ugrožava vitalne američke interese. Što njega ne interesuje da će svet propadne, planeta propadne, životinske biljke, ne, to ugrožava vitalne američke interese. A Kina zbog čega ne? Pa Kina, vidite, ima jednu jako prljavu, ali jako jeftinu proizvodnju. I ona ko bi stala sa tom prljavom jeftinom proizvodnjom, ona bi mogla dalje se razvijati tim tempom. Znači, tu je sad politika, tu su igre, ali zamislite vi tu beskrupulozu, zamislite vi taj, da li shvatate o čemu se radi. Znači, sudbina svih nas je u pitanju. A opet imate ljude koji vode taj svet tim putem, koji jednostavno žele da nešto promene. I sad se tu vodi jedna politička, teška, manevarska borba da se te zemlje ubede, pa sada na onom poslednjem sastanku G8 kažu da su Amerikanci ipak pristali na neki sporazum da Bush vidi da ta politika koju on vodi jako nepopularna, Al Gore dobio Nobelovu nagradu i on polako sad menja isto takvu politiku, navodno će tu i Amerika da se priključi svemu tome, ali da li ćemo mi imati vremena? Da li će sad biti dovoljno vremena da se nešto uredi? Može dalje.
Može, samo da vidim još par slajdova. Vrati samo za pretanje, molim te. Dobro, sledeći. Još jedan. Da, posle ove 2000. godine, znači od 92. godine, svake 4 godine su pravljeni ti takozvani skupovi za spas planete, poslednji je bio 2002. godine u Johannesburgu. Pazite, karakteristično, oni su 4 godine održavane, znači sledeće treba da bude 2006. nije održan. I pazite još jedno interesantno, 6. ministarska konferencija je održana sada i bilo je reč na 6. ministarskoj konferenciji da je pod velikim znakom pitanje da li će se taj proces životna sredina za Evropu uopšte nastaviti. Zašto? Kažu da su Amerikanci nezainteresovani, Rusi isto tako imaju neke svoje druge interese i sad ceo taj proces u pitanju. Znači, jako čudna situacija, vi imate čoveka ispred Ujedinjenih nacija koji govori dramatično, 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 a s druge strane vidite neki ometaju proces, a s treće strane vidite da to sve jako sporo ide. Sve u svemu, situacija nije ni malo dobra. Šta je nama da činimo? Nažalost, mi ne možemo mnogo da činimo. Naša zemlja je učestvovala, bila je domaćin ovog skupa i bili su, znači, ministar Popov za nauku i energetiku, ministar Milosavljević, ministar poljoprivrede, pre svega ministar Dragin iz Ministarstva zaštite životne sredine. Uzimali su učešće, oni su, ljudi govorili šta su mogli, ali svima nam je jasno da naša zemlja u teškim, teškim problemima, zemlja pokušava da spase Kosovo, zemlja pokušava da nekakvu privredu stavi na noge, pokušava se uključiti u tu nesretnu Evropu i tako dalje. Tako da, za ova pitanja, koje su vitalna pitanja, koja će nas sutra stići, udariti po glavi, nažalost, nema previše sluha i razumevanja i naša zemlja je, mogu da vam kažem, na repu svih tih događaja. Znači, kod nas se jako, jako sporo odvijaju stvari, dok, na primjer, u Austriji, u istočnoj Štajerskoj, već je postignut taj cilj da se 20% energije dobije iz obnovljivih izvora energije, kod nas je taj procenat manji od 1%. On je 0,2-3%, znači nešto zaista potpuno zanemarljivo i gotovo da smo svi u okruženju prevazišli. Može ova sledeća prezentacija? Eta. Znači, u takvoj situaciji kada jako teško možete da očekujete, mislim, tako da kažem, pomoć od države i od društva, na neki način preostalo je da čovek sam deluje onoliko koliko može, svesni ovakvog jednog kretanja stvari. Znači, ja sam ispričao nešto što je uvid u jednu savremenu situaciju, što je proizašlo iz jedne potpuno istorijske dimenzije. Iz jednog, tako da kažem, uvida koje Nikola Tesla imao još 920. godina 20. veka. I mi smo se posle takvih uvida koji smo imali, pokušali da uključimo u neku borbu u praksi, da vidimo kako mi sad možemo da doprinesemo kroz edukaciju, kroz ovakve predavanja, kroz neki časopis, kroz internet sajt, kroz neke kontakte sa našim ministarstvima i tako dalje. Razvili smo različite vrste aktivnosti u okviru našeg centra i u toku prošle godine, u toku ove godine. Učestvali smo na ovoj konferenciji, stekli smo neke partnere. Bili smo nekoliko puta i imamo vrlo interesantne iskustva, posebno vezana za Austriju, kako se to radi kod njih. To je jedna onako zemlja disciplinovanih, sposobnih, organizovanih ljudi i mogu da nam budu primjer u tom smislu. I ja sam u stvari želeo na neki način da vam sada pokažem kako taj proces korištenja novih izvora energije, sređivanja lokalnih zajednica, proces ka sve većoj štednji energiji, sve racionalnijem korištenju energije teče u tim razvijenim zemljama, a s druge strane u stvari da i objasnim da bi to u stvari bio neki cilj i neka ideja koju mi imamo ovde u Knjaževcu. Znači, naša ideja jeste da koristeći ta znanja i iskustva tog razvijenog sveta, to pretočimo u neku realnu situaciju ovde. Znate, mi nismo Austrija, mi smo Srbija, imamo svoje probleme, ali nešto tih ideja koje su oni napravili, pretočeni u neki naš okvir, neki naš milje, trebalo bi sprovesti ovo. Pri tome, ja želim ponovno da se vratim na početak ove priče, ovog predavanja. Znači, nije osnovni cilj samo doneti tehnologiju sa zapada, nova rešenja, dati te obnovljive izvore energije. Cilj nam je i napraviti jednu dobru, duhovnu osnovu i duhovni temelj. Cilj nam je da objasnimo ljudima zašto je važno
da, tako da kažem, ono što je najvrednije, najvažnije kod nas, a to je naše znanje koje nas čini istinskim ljudima, čuvamo, a s druge strane da se obrazujemo, usavršavamo. Znači, s jedne strane moramo da poštujemo principe na kojima zasnijemo naš život, a s druge strane da stičemo veštine. Šta to znači za mlade ljude? Pa to znači za mlade ljude, ono, treba da uče i menadžment, i jezike, i internet, i tako dalje, ali ujedno da ne zanemaraju svoju istoriju, svoju duhovnost, jer tu je ono po čemu će se oni danas sutra razlikovati svojih vršnjaka u nekom belom svetu. Ali evo da pređem na ovu prezentaciju. Ovo je jedna prezentacija koju sam ja dobio od jednog austrijskog arhitekta koji se zove Erwin Kaltenegger i koji radi u jednom mestu Vajc, blizu Graca. A čovek je jako aktivan u jednom udruženju koje opet ima naziv Energi region, znači oblast zajednice za energiju Istočne Štajerske. U toj zajednici, znači Istočna Štajerska je teritorija, jedan region koji je veoma sličan po površini Sremu. Ima nekih 5 opština, 250.000 stanovnika, mislim da ima nekih 3.500 kvadratnih kilometara površini. I oni su se tamo uspeli, tako da kažem, da se dogovore i da se sakupe i sve najvažnije, tako da kažem, činioce tog dogovora su okupili. Znači, tu su i privatne firme, i država u celini, i lokalna samouprava, i nevladine organizacije, i fakulteti, i instituti. Oni su napravili odgovarajuću vrstu, tako da kažem, nekakvih analiza, postavili određene ciljeve i iz godine u godinu to su krenuli da rade već 1990. godine i sada već imaju izuzetne rezultate. Znači, preko 20% oni dobijaju iz obnovljivih izvora energije. Trenutno u Istočnoj Štajerskoj na 120 lokacija se dešavaju razne projekte iz oblasti obnovljivih izvora energije. Možete svašta da vidite, ja sam tamo video, na primjer, da vi ste svi čuli za biodizel i znate da kod nas u Šidu proradila fabrika Viktorije Grupe koja proizvodi biodizel, velikog kapaciteta, ali ne verujem da mnogo vas čulo da je moguće auto pokretati na takozvano hladno ceđeno ulje. A to znači, da biste napravili biodizel, vi morate da imate veoma skupo postrojenje, vi morate da iscedite seme suncokreta ili uljene repice, nije važno, i onda posle toga da to esterifikujete, znači u jednom procesu da izbacite neke posebne sastojke iz tog ulja koje ga čine lepljivim i čvrstim. Ali pronašli su način kako da adaptacijom dizel motora direktno hladno ceđeno ulje koristi dizel motor. Ja sam video, na primjer, u Vajcu jednog mladog čoveka koji ima jedan Ford karavan koji adaptira na hladno ceđeno ulje, ima dva rezervara, u jednom rezervaru je dizel, u drugom hladno ceđeno ulje, pali ga na dizel, radi na hladno ceđeno ulje, gasi ga na dizel. I to mašina sama automatski uredi. Oni imaju 12 pumpi u Istočnoj Štajerskoj koji snabdevaju tim hladno ceđenim uljem i ljudima koji su zainteresovani za to. Sama ekonomska dobit je relativno mala. Kod njih je biodizel otprilike 1 euro, a hladno ceđeno ulje 70 euro centi. Znači 30% on tu štedi, što za njih nije zanemarljivo, ali nije ni toliko, tako da kažem, važno, ali je važno to da ti ljudi koji to rade imaju svest o tome da pomažu jedan proces, tako da kažem, očuvanja prirode, jer je to jedno daleko čistije gorivo. I tako dalje, i tako dalje. Takvih primjera ima mnogo. Ja sam ovde teo malo da prođemo samo kroz ovu prezentaciju i da vam pokažem da vidite kako oni to rade, gde se sve kreću, u kojim pravcima su razvili, ne samo, tako da kažem, istraživanje, nego u kojim pravcima su razvili biznise. Pazite, to je u svetu ogroman biznis. Znači, ne znam koliko vi pratite, ali strahovito mnogo para se trenutno u svetu ulaže u obnovljive izvore energije. Industrija vetrogeneratora u svetu raste po stopi od 50%. To je revolucija, to je nešto što se dešavalo u kraju 19. veka u elektroenergetici i tako dalje. Ali da prođem malo kroz ove slajdove. Znači, pošto ja nisam imao vremena da malo ovako, tako da kažem, izbacim one koji nisu bitni, malo ćemo da pretrčimo preko nekih. Ovo je samo uvodni deo, možemo slobodno da prođemo. Znači, samo trenutak, evo ovaj slajd interesantan. Vidite šta se ovde pokazuje. Ovde je na ovom dijagramu prikazana proizvodnja i potrošnja, odnosno potrošnja fosilnih goriva. Vidite, ovde je 4000 godina pre Hrista,
I tamo imate na kraju 4000 godina posle Hrista. Ovo crveno, to je oko 2000. godine, 100 godina pre 2000. i 100 godina posle 2000. Imate jednu naglu potrošnju fosilnih goriva, sve smo potrošili, više fosilnih goriva na zemljenoj kugli nema. To je situacija. Pogledajte šta je čovjek uradio. Uzeo, iscrpeo nemilosrdno sve što je moglo da se iscrpi i završio tu priču. Kakvo varvarsko trošenje energije, što bi rekao Nikola Tesla. Idemo na malo još na sledeći sled. Možeš malo. Dobro, ovde su sad neki i on pokazuje kako su... ovo su istinite slike, vidite, ovo nisu fotomontaže, možeš nekada vidjeti. Postoje oblasti tako gusto naseljene u nekim gradovima, vidite ovo. Sad će još jedan. Još, još malo. Još. Pogledajte ovo. Tako načičkeni stanovi, tako načičkeni soliteri. Ja ne znam koji je ovo grad u svetu, to u prezentaciji negde piše, ali to je sad jedan katastrofalan život, potpuno jedan nehuman život u kojoj se čovjek, zbog čega je to čovjek uradio? Zašto toliko juri u gradove? Pa zato što je nekako navikao je na tu udobnost, bezbednost života, zato što mu se čini da će tu lakše da reši svoje probleme. I na neki način mi ljudi se ponašamo često kao, tako da kažem, ovce, kao izvinite, nizru kao stoka. Mi prosto jurimo ne razmišljajući u nekom pravcu, ne koristimo ono što nam je od Boga dati. Možemo još malo dalje. Vrati samo na sledeći sled. Na prošlo, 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 izvini. Ovo. Znači ovo je, vidite, raspodela energije, industrija 25%, transport 25%. Moram da priznam da ne znam šta je ovo 50%. Molim? Domaćinstvo. E vidite, znači u domaćinstvima se potroši 50% energije. Idemo dalje. E, ovaj slajd je, vrati, ovaj slajd je interesantan. Ovaj slajd pokazuje, ali pre toga moram vam objasnim, da li je niko od vas čuo šta je to pasivna kuća? Vidite, postoje ovakvi pojmovi sad u građevinarstvu u poslednje vreme. Niskoenergetske kuće, pasivne kuće. Znači, ako vi krenete da merite, na primjer, koliko vam treba energije da biste zagrijali ovu prostoriju ili ovu zgradu, vidjet ćete, doći ćete do nekih cipara koje već su za Srbiju poznate i zna se da se u Srbiji onako prosečna zgrada troša između 150 i 200 kWh po kvadratnom metru godišnje. Znači, tako se prikazuje ta potrošnja. Niskoenergetske zgrade u Evropi, a tako se grade već 20-30 godina unazad, troša između 50 i 70 kWh po kvadratnom metru godišnje. A pasivne zgrade, to je najnoviji standard ka kome se teži sad u bogatoj Evropskoj uniji, jeste da zgrada potroši manje od 15 kWh. Znači, zgrada u perspektivi treba da troši 10 puta više nego što troši danas energije. Kako se to ostvaruje? Posebnim sistemima izolacije, trostavnim prozorima, vazduh, odnosno prostor između stakala se puni argonom i kriptonom, pravi se praktično zaptiven prostor u koji se ubacuje temperiran vazduh s polja, pa se ovaj zagrejan iznutra izbacuje napolje, a ta toplota se prenosi nekim uređajima. Znači, uglavnom napravljeni sistemi kako to sve funkcioniše bez greške, te su kuće jako ovako udobne i lepe za život. Međutim, pitanje se postavlja koliko to košta. Znači, po nekim standardima i po nekim informacijama u Nemačkoj, cena takve zgrade je 10 do 15% veća od cene klasične zgrade, a oni kažu kada se dobro projektuje i kada se malo tržište, tako da kažem, razvije, da bi te cene trebalo da se izjednače. Međutim, recimo taj isti arhitekta Kaltenegger koji je bio ovde gost, ne ovde, nego bio u Beogradu naš gost i držao neka predavanja, mi smo ga pitali u redu kolika je cena kvadratnog metra te zgrade, na primjer, ako bismo mi to pravili od drveta, na primjer. Pokažu vam sad, vidite ovde na slajdu kako vam to radi od drvene te zgrade, montažne, pasivne, solarne zgrade radi od drveta. A on kaže, pa cena bi te zgrade bila negde oko 1100-200 evra. Mi vam kažemo, zato što to nema šanse da prođe u Srbiji. Jer u Srbiji 1200 evra možete da kupite u Beogradu stan gotov od tvrdog materijala za 1200 evra. Mislim, ko će da za drvenu zgradu 1200 evra? Međutim, on kaže isto tako, pitali smo ga koja je struktura cena. On kaže, znate, kod nas je 40% u strukturi cene je materijal i tehnologija, a 60% je rad. E, rekao, to je već druga, kod nas je obrnuto, kod nas je, ako 40%, kod nas je onda još 10% rad, pa možda tu možemo da se nađemo. Sve u svemu, hoću da vam kažem da tu ima rezona da se razmišlja o takvoj vrsti proizvodnje i
malo prođemo kroz te... Aj, vrati se na slajd, izvini, nisam završio u stvari ovu priču. Ova dva uporedna dijagrama pokazuju, vidite, sa leve strane imamo... Oduzem ovaj... I da pričam, idem... vidite ovako. Znači, ova plava tanka linija, u ovoj ukupna cena, tako da kažem, zgrade u njenom životnom veku, na primjer, od 50 godina. Zamislite, sagradite zgradu, projektujete, sagradite, održavate i na kraju srušite zgradu, jer je ona već ostarila za 50 godina. Eto, to je sad njena cena. Ova mi je cena, ova plava mi je cena projektovanja. Zeleno, cenjena izgradnje, ovo boje kakva, to vam je cena, recimo, plaćanja energenata za održavanje te zgrade, a ovo žuto je cena održavanja, morate razne popravke da vršite, i na kraju ovo ovde vam je cena rušenja zgrade. I to vam čini cenu cele zgrade. E sada, pogledajte kako to ide kod pasivnih zgrada. Znači, ovo plavo dole isto ostaje, to je cena projektovanja. Sad, ovo zeleno, to je negde otprilike malo veće nego ovo ovde, znači ta cena je malo veća nego kod klasične zgrade. Ova cena popravki i održavanja zgrade ostaje ista, ali cena plaćanja energenata, pazite, smanjuje se za veoma značajno, za 15%. I ta cena, to za koliko ste smanjili to, tu ste smanjili i ovu ovde razliku, ispadne da vam zgrada dođe u 50 godina praktično besplatno da je napravite. Znači, ta logika ima jako velikog smisla kod investitora koji prave sobstvene zgrade, pa onda te zgrade održavaju, a iznajemljuju. Nema smisla, na primjer, ako vi kupujete stan u nekoj velikoj stambenoj zgradi, onda niste zainteresovani za to. Ali to može da se radi. Ja sam malo ušao u neke detalje koje možda za vas nisu interesanti, pa ću evo sad samo da vam kažem i neke, ovako da vam pokažem neke slike, da vidite kako to izgleda. Vratite se samo nazad ovaj slajd. Pogledajte ovo. Kod nas se to ne zna. Grejanje 75% energije u računu energije. Topla voda 11%, mehanička energija 8%. Ova dva opet ne znamo. Znaš ti nemački da opet mi kažeš šta je ovo? Ja, ovo ovde. Dole je nešto u vezi sa toplotom, a dole je olakšanje. Dobro, nema veze. Poenta ove priče i ovog slajda ovde je sledeća. 80% energije trošimo na grejanje... Gubitak toplote, zbog tako. Znači, na zagrevanje prostora i na zagrevanje tople vode trošimo 80%. Ima i tekako smisla da razmišljamo raznim uređajima poput toplotnih pumpi koje mogu da za trećinu sadašnje cene, pa na primjer, zagreju prostor. Ili da postavljamo sunčani kolektor da bismo imali toplu vodu u kući, tako da je. Možda sledeći. E, sad vratite. Vidite ovo ovde, samo da vam pokažem istorijski snimak, ovo je institut u Darmštatu, znači prva pasivna zgrada na svetu, koja je napravljena, ne znam da li piše ovde godina, ali nekih... 1991. Koje? Piše 1991. A ne, nije. To je napravljeno nekih... A možda i jeste 21. Dobro. U svakom slučaju, tu je smešten jedan čuveni institut u Nemačkoj, u Darmštatu, i oni se bave posebno savjetovanjem i konsultikom u ovoj oblasti. Može dalje. E, sad ovde su već, vrati prethodni slajd, ovde su već neki principi pasivne gradnje, ja ću samo nekoliko osnovnih da vam kažem, za slučaj da to bilo koga zanima ovde, ali pasivna gradnja se zasniva na velikoj izolaciji i na prozorima, znači najviše toplote vam odlazi kroz prozore i kroz zidove vi povećavate izolaciju, stavljate te neke posebne troslone prozore i imate poseban sistem klimatizacije, jer kad napravite tu zaptivenu zgradu, znate kakav problem imate? Znači, napravite tu zgradu koja je veoma toplo. Evo, baš smo danas u ovoj šetnji po Knjaževačkoj okolini konstatovali kako ima jako mnogo ovih starih zgrada koje su pravljene kao pasivne zgrade nekada. Znate u kom smislu? To je poseban prirodni izolujući materijal. Često su to i debeli zidovi i unutra je leti hladno, zimi je dosta toplo. One gotovo po pravilu imaju orijentaciju ka jugu, imaju zasenjen onaj deo trema, tako da ono jako sunce leti, ne može da uđe u kuću, a ono sunce slabo ulazi direktno u kuću. Znači, ljudi su iz iskustva radili već nešto slično pasivnim zgradama. Ali prvi put sada to se radi na naučnom principu. Znači, sad se projektuje, sad se meri. Ne možete vi da kažete imam ja pasivnu zgradu. Ne.
ja imam opremu, ja dođem, izverujem koeficijent provodnosti, napravim termovizijsko snimanje i kažem da, ok, imate pasivnu zgradu i dana sertifikat, tako se to sad radi u savremenom svetu, a ovde su pokazani samo ti principi. Možete. I evo ovde je prethodni slajd, ovde je ovaj, taj princip klimatizacije, to je veoma zanimljivo isto. Znači, zamislite da imate zaptivenu zgradu, unutra je dosta toplo, sama temperatura tela ljudskog, razni kućni aparati greju taj prostor, veoma vam malo energije treba da ga zagrijete, šta imate problem? Prostor vrlo brzo postane zagušljiv. E, šta su oni uradili? Znači, onda oni uhvate, tako da kažem, pa pre početka gradnje zgrade na metar i po u temelju, pa postave jednu zmiju od cevi, tako da kažem, obično su to cevi 20 cm u prečniku, jedan kraj izbace napolju, iako je napolje, na primjer, minus 5 ili minus 10 stepeni, taj vazduh koji se prolazi kroz tu zmiju, on se temperira prilikom prolaska kroz zemlju. I kad ulazi u zgradu, on već dođe na nekih plus 5-6 stepeni. A onda se taj zagrejani topav vazduh iz zgrade provodi pored tog temperiranog vazduha i oni se, oba ta vazduha prođu kroz jedan uređaj koji se zove izmenjivač toplote. Što znači da onaj zagađeni topli vazduh preda tvoju toplotu onom svežem temperiranom vazduhu. I vi neprestano imate u vašoj kući jedan klimatizovan i prijatan prostor. Tako je to napravljeno, konstruisano i to jako lepo funkcioniš u praksi. Možemo. Da, evo ovo su samo, vrati, samo, evo ovo su sve lokacije u Austriji na kojima se vrše razni projekti vezani za obnovljive izvore energije, ne samo pasivnim kućama, odnosno ovo su baš pasivne kuće, 1000 pasivnih kuća u Austriji 2006. To je bio njihov cilj. Možemo dalje. E, vidite ovo, evo vam pokažem, može sledeći. Ovu kuću sam video, to je kuća u Vajcu, napravljena kao demonstracijona kuća, pre 4 godine, napravio je taj arhitekta Erwin Kaltenegger, koštala je 250 kvadrata, jako puno je koštala, to je skupa zgrada, ali je prosto njihova ta lokalna zajednica imala para, odrešila je kesu, kako se to kaže, i dali su negde oko 1.000.000 evra za izgradnju ove zgrade. Ona je pokazala najovako savremenije tehnologije koje mogu iskoristiti i ova zgrada proizvodi više energije nego što je traži. Znači, ona je opremljena solarnim panelima, ona može da rotira oko svoje ose, ona ima neke specijalne izolujuće slojeve, tako da, kažu, kad se ova zgrada zatvori i zaključa bez ikakvog grejanja, bez ičega, 36 sveća upaljenih može da greje tu zgradu. Znači, do te mere izolacija je tako velika. I ta zgrada je bila, tako da kažem, demonstracijona. Prve godine kada je napravljena, nju je u tom jednom malom selu pored Graca videlo neke 50.000 ljudi. Sledeće godine oni su uselili jednu porodicu da živi godinu dana da bi ispitali kakav je kvalitet života. Treće godine već su iznajmili taj prostor i danas je u njoj jedna privatna kompanija. Eto kako oni to rade i mi bismo, kako bih rekao, i takve smo neke inicijative već potegli tamo negde u Beogradu, nekom velikom centru. Takve zgrade bi mogle da posluže kao primer kako se to radi. Tu ljudi mogu da dođu da vide kako se takve zgrade konstruišu, da nauče nešto i tako da. Možemo sledeći primer. Evo kako izgleda unutrašnjost, to je sve naravno jako, jako lepo urađeno. I sledeći, sad ovako, vidite, znači onaj taj arhitekta je taj projekat prethodni nazvao Gemini, ne znam kakva mu ideja bila, nije bitno. A onda je sad napravio, znači to je skupa kuća, solarna, pasivna, a sad je napravio jedan projekat jeftinih pasivnih kuća koje služe za, tako da kažem, ovako običnog čoveka koji mogu da finansira to. Znači isti princip, sve isto, ne rotira kuća, nije od stakla, ima solarne panele i za grejanje vode i za stvaranje struje, izolacija je takva, napravljena je od drveta. I ja sam bio u tom naselju, video sam i to, on stanuje u jednoj takvoj zgradi, postoji celo jedno naselje koje je prodato prosto ljudima koji su to kupili. To ovako izgleda isto tako jako lepo, možda malo, tako da kažem, čini mi se da su ti oblici jednostavni, ali kad uđete unutra zaista i kad sedite ispred te zgrade na tremu, zgrada je jednostavno jako, jako udobna za život. A postoje naravno posebni oni strujomeri kod njih, znate, jedan strujomer meri potrošnju, drugi strujomer meri proizvodnju, ono što on proizveo solarnim panelima, i onda on ima taj bilans. Kod njih je struja, kod nas je 4 eurocenta po kilovatčasu, kod njih je struja 20 eurocenta po kilovatčasu, pa jeste. 5 puta je skuplja struja. I ja mogu da vam kažem da nas čeka veliko poskupljenje struje, to budete uvereni. Znači, mi nećemo moći da izbegnemo, cena struje u Evropi, u Srbiji je najniža u Evropi. I Srbija što se više bude približavala Evropskoj uniji, moraće da prilagodi te cene struje
Znači, mi nećemo moći tako da trošimo energiju kao što smo do sada trošili. I to je nešto što će nas sustići, kao jedan problem. Oni sad imaju 20 eurocenti koje plaćaju državi da potroše struju, ali zato država njemu plaća 40 eurocenti kada on proizvodi preko svog solarnog panela struju. Pa on ima račun, naravno, mnogo manje, ne može on baš toliko da proizvede sa, ne znam, 10 solarnih panela koje stavi na krov, ali opet je to neki balans i cela ta potrošnja na kraju jako smanja. Može sledeće. Evo još malo nekoliko slika tog naselja Tanov, drvenih fasadnih kuća. Vidite kako to unutra izgleda, vrlo reprezentativno, vrlo lepo. I recimo je nešto što jako ovako interesantno i primenljivo i kod nas. Nećemo više o tome. Ja bih ovako sad za kraj, već se malo odužilo o moje predavanje, ne bih želeo da budem dosadan, ja bih vam prikazao još jedan primer ovako interesantan. Znači, pa isto ja sam mogao ovde da pričam i o tome kako oni rade, kako koriste biomasu, proizvode peći na pelet. Video sam, na primer, kod jednog iz te grupe Austrijanaca, kod nekog inženjera Finkela koji se bavi samo gradnjom te pametne električne opreme u te nove moderne zgrade. Vidio sam na njegovom imanju, isto tako negde van Graca, znate kako kod njih to funkcioniše, evo i to bih želeo da vam ispričam, da vidite prosto taj primer. Znači, on ima jedno jako veliko imanje u šumi, znači to imanje njegovog oca, njegov otac ima svoju zgradu, on ima neke posebne ove zgrade da drži stoku, zečeve oni drže recimo, imaju neke ovce, šta ja znam šta sve imaju, ima naravno posebnu stambenu zgradu za svoju porodicu, znači to je jedan veliki kompleks prosto. E sad, imaju nešto što liči na one naše ambare. Znači, mi dole smo držali svinje, a oni imaju u tom gornjem delu, to je onako isto od daseka napravio, vrlo jeftino, vrlo provizorno. Znači, on ima šumu svuda na tom svom imanju okolo. Znači, u jednom trenutku u jesen on pozove njihovu državnu službu, neke Austrije šume, na primjer, nekog se brine šumama. Jedan čovek iz te državne službe dođe kod njega i on kaže, želim da posečem jedan broj stabala. Taj čovek prođe kroz njegovu šumu i označi mu, on mu označi na njegovom imanju koje su stabla za seču, ne može da on seče šta hoće na svom imanju. I onda posle toga dođe sledeći dan druga ekipa ljudi koji mu poseku to. I kad mu to, ta obeležena stabla poseku, on to odvuče i to je iseckan u grube neke komade i dovede tu to svoje dvorište. Onda on zajedno sa grupom od jedno 5-6 okolo farmera uložio novac i kupili su jednu priključnu mašinu koja se priključuje na traktor. I to je mašina za proizvodnju takozvanog drvenog čipsa. I te grube komade on ubacuje u tu mašinu, a ona izbacuje baš bukvalno kao čips, onaj što ga jedemo, tako drveta, te sitne komade, koji uleću u onaj ambar i on to samo nagrne, a u podu ambara ima jedan veliki otvor sa levkom, ogromnim levkom, a dole u ono donje prostore ima jednu peć na drveni čips. E sad, te peći nisu kao ove naše drvene, nego su oni napravili mnogo modernije peći, ove naše drvene peći koje sagorevaju ugalj i drvo, imaju takozvano otvoreno sagorevanje. One dosta zagađuju atmosferu i vrlo neefikasno greju. Oni su napravili modernije peći koje imaju takozvan zatvoren ciklus sagorevanja, manje izbacuju ugljen dioksid u atmosferu, a više energije koriste. I onda on prosto našteluje tu peć koliko hoće da mu to greje, ima sistem razvedenih cevi, sprovede tu toplotu svoje kuće i to tako funkcioniše. Eto, to je jedan od primjera, ima mnogo, mnogo tih primjera, kažem, mogu sam da vam pričam dosta o tome, ali samo sam želeo da vam kažem da vidite kako u tom svetu, kako su njenje i tako dalje. I kažem, za kraj bi prosto želeo da vam pokažem još jedan primjer koji je onako za mene bio jako interesantan, to je, jer znaš što je? Znaš, ovo je S-Haus, otvori ovaj predmet. Opet je u domenu gradnje. Znate, ta gradnja, to je nešto što nas sve nekako muči, u smislu što teško, nekako čak čini mi se, vi koji živite u manjim gradovima, vama je lakša situacija, ja baš pričam Saši, ja živim u jednom jako malom stanu u Beogradu i dosta nas živi u malim stanovima, tamo smo se nešto, tako da kažem, skupili i zatvorili. Imate s jedne strane mnogo više ekonomskih problema, ali s druge strane imate mnogo kvalitetniji standard života ovde u manjim gradovima, ali opet gradnja je jedan veliki problem. Ja sam teo samo da pokažem primer. Vidite šta su oni uradili i kako su napravili jednu pasivnu kuću. Znači, tu su, u ovom projektu su učestvovali ti njihovi vodeći instituti i fakulteti, građevinarstva, mašinstva, elektrotehnike, ne znam, lokalna samouprava i tako dalje. I u jednoj oblasti u Austriji oni su napravili nešto što su nazvali S-Haus. I možemo da krenemo polako.
To ništa, evo sad sledeći slajd. Samo, nemoj tako, nego samo dole pritisni ovaj sledeću stranu, tako. Eto. E, vidite šta je poenta to. Znači, u toj gradnji oni su potrebili bale slame kao izolaciju. I to je onako najlepši primjer. Zamislite bale slame, slama se kod nas, doduše ovde u Knjaževcu, koliko znam, baš i nema nešto mnogo slame i nema mnogo žita njive. A zamislite Vojvodina, tamo se slama pali. Znači, negde se i koristi, ali na dosta mesta se bale slame pale i to je fantastičan izolujući materijal. I postoji jedna stara tehnika gradnje koja je razvijena još u 19. veku u Americi. Oni američki farmeri tamo u Kentakiju pravili su te kuće od slame na vrlo jednostavan način. Znači, pravili su samo drvene roštilje, pa između toga su postavili kao neke kočeve, na te kočeve nabadali, tako da kažem, bale slame da bi one bile stabilne, da ne bi radile. Onda su sve to naravno šišali, sveđivali, ostavili otvore za prozore i to, ali su to sve oblagali glinom. I imate ono kao one meksičke kuće, znate, kao što su ovde pravile kuće od pruća i od blata, tako su pravili od slame pa oblepljeni blatom, odnosno glinom, i to je onako kuća koja je izuzetno, tako da kažem, ugodna za život, a izvanrednu izolaciju ima, taj koeficijent, provodnost u toplotu takve kuće izuzetno mali. Znači, i oni su, Austrijani su to znali, i oni su napravili jedan naučni projekat sa praktičnim, tako da kažem, ciljem da izrade tu kuću. I to je jedna kuća jednog opet nekog njihovog regionalnog menadžmenta, veoma velika, sad vidimo sledeći, 2000 nešto kvadrata, može. Evo kako je u projektu izgledala ta kuća, znači cilj je bio da se napravi sve od prirodnih materijala, od materijala koje mora se nađe u polini tog kraja, to je bio neki ravničarski kraj u Austriji, ali na pasivnim principima, što znači da mora da bude zasenjena, da ima to snabdevanje, tako da kažem, modernim izvorima energije, da izolacija bude i u prozorima i u zidovima izuzetno dobro urađena i što je najvažnije da se izvrše raznorazne ispitivanja s obzirom na slamu u pitanju, da se tu ne zapate neki miševi, da tu nema vlage, da tu nema šta je sa požarom i tako da. Sve su oni to radili, ta ispitivanja, sad ćemo pretrčiti malo preko tih slajdova da vidite kako to je išlo. Ovo je sve na fazi projektovanja, evo ovdje, izvini, vrati nazad, samo, vidite, to su te moderne peći na pelet ili na drveni čips. Drveni čips, objasnio sam vam šta je, a pelet isto tako jako popularan u Evropi, to je nešto što liči na onaj filter od cigarete. Znači, zamislite drvenu masu, znači, šta je problem kod na primjer, tog drvenog čipsa, vi možete relativno vlažno drvo da sasečete u taj drveni čips i da ga strpate u peć, ali onda imate opet malo problem u sagorevanju. Postoji drugi proces, kad vi ne možete u gradu ste, na primjer, pa ne možete, nemate veliko skladište za drveni čips, onda oni tu drvenu masu i dalje seckaju sitno i onda je presuju te male, tako da kažem, komadiće kao pilule koje oni zovu pelet i to pakuju džakove i sad stavljaju opet u ovakve savremeno urađene peći koje imaju te dozatore na 2, 3 ili na 7 dana. Vi možete da naštelujete, znači 7 dana ne morate da punite peć. Izručite 5 džakova tog peleta u dozatore i on sam dozira i greje vam stan 7 dana. Posle 7 dana morate ponovno da napunite. E, takvim nekakvim pećima oni su grejali i ovaj sistem. Može dalje. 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 Možeš, malo su sve ovako razni uvodni detalji koji su malo objašnjeni na filozofiju, ali vrati samo nazad, čisto su pokazali da ovde postoje već kuće od slame koje su rađene negde u Austriji na drugačiji način, a oni su tu ideju iskoristili da bi napravili jedan baš pravi naučni projekt. Može dalje. Evo ovde kako je pravljena jedna kuća od slame u Austriji, ali još uvek, evo vidite, to je ono što sam rekao, znači sada je popunjavan taj prostor između tih greda sa tim balama slame, da bi se to sve nekako, tako da kažem, uravno, posle to šišano, povlokljeno i tako da. Ali doćemo na ovu glavnu kuću da vidite kako to rađe. I ovo su razni primjeri, vrati nazad, razni primjeri u svetu, razni kuće od slame koji su sa slamom moguće praviti razne oblike. Mislim, vrlo interesantna, vrlo jeftina gradnja i gradnja koja možda se napravi u nekoj organizaciji, u režiji, šta ja znam, grupe prijatelja, naprimjer, ili tako. Može dalje. Ajme još malo. Ajde još. Još sledeći. To su sve primjeri. Ja se nadam da sam u pravoj prezentaciji. Koja je ova strana? 30-31. Aha, izvinite, izgleda da nisam, imam ovde još jednu prezentaciju tog tipa. Ne znam sad da probam da prebacim, ali šta je suština? Onda ajde vrati, objasnit ću na ovim slajdovima šta je. Znači, evo možemo da ostavimo kod ovog ovde slajda. Vidite,
Pošto ima nekoliko tih PDF formata, ja izgleda nisam ubao pravi da pokažem kako je rađeno, ali princip je sledeći. Znači, napravi se drveni roštilj, taj drveni roštilj se obloži drvenim pločama. Često su to drvene ploče koje ipak imaju neku vrstu otpornosti na razne vremenske uticaje. Recimo, videli ste kod nas, počele se prodaju one drvene ploče koje izgledaju kao da je presovano kukuruzovina u pitanju. Takve drvene ploče su ovde iskorišćene. E, kad je napravljen roštilj i ta prva oplata od drveta, onda je, onda su bale slame ređane uz taj zid. Napravljeni su posebni dugački šrafovi koji mogu da plastiči, koji mogu da prođu kroz tu balu slame i da pričvrste za onu podlogu drvenu, a onda kad je bala slame pričvršćena uz zid, onda se glinom, znači posebno je šišano to pa špricano glinom da bi se stvorio jedan sloj, pa preko toga je pravljena nova drvena ploča. I tako je napravljen taj jedan veliki sendvič od jedno 50 cm koji ima izvanrednu izolaciju, tu su stavljeni ti prozori. Ta zgrada je bila južno orijentisana sa svim ovim zasenima i sa svim ovim principima grejanja i tako dalje. Oni su vršili ispitivanja na, kao što sam rekao, na protivpožarno dejstvo i kažu da je taj zid od toga bio izložen nekih 40 minuta otvorenom plamenu pre nego što se zapalio. Znači, uprkos nekakvom strahu da to možda jako zapaljio, pokazalo se kao izvanredno. Pošto je slama bila određene suvoće, to je bilo testirano, nije bilo nikakve gamadi, to je, znači, sve je vrlo onako napravljeno na jednoj izvanrednoj osnovi. Možemo da završimo. Vidite... Jedno što. Vidite, ja sam i prešao iz jedne, onako tako da kažem, pomalo filozofske priče, u jednu možda za, ne znam, dobar deo vas, možda i većinu vas, dosadnu priču. Možda je vama bilo dosadno da slušate neke detalje vezane za, ne znam, ali ja sam zvori želeo da vam kažem jednu stvar. Pazite, pošli smo od razmišljanja o tome da je neophodno rešavati ekonomski i socijalne probleme i da je neophodno uz takve probleme rešavati duhovne probleme ujedno, i onda smo došli do nekakve kuće od slame. Zašto? Vidite, mi moramo da dođemo do nekog načina kako da upravo budemo praktični. Znači, ajde pođemo od toga šta nas sve muči. Ja moram da kažem da recimo mi smo bili u selu koje se zove Ljuštica. Ćuštica, izvinim, nikako da zapamtim imena. Imena sela su neverovatna ovde u kraju, mislim, to je kao da sam u Tihom okeanu, a ne u Knjaževcu. A u selu Ćuštica smo bili danas da pogledamo malo kako to selo izgleda, preporučeno me da vidimo, ima škola neka koja je, ne znam, završena, pa neki dom koji je interesantan i tako dalje. I onda smo malo tamo naišli neke ljude koji su tamo u prodavnici pili neko piće i tako dalje. Naišla je neka Milunka, tako, koja je ona rekla, gde ste, deco, dođite da pravimo nešto, da radimo, svi pobegože, svi odoše odavde. I tako pitamo ih, pa je li ima neke omladine, oni kažu, mi smo najveći omladinci ovde, ljudi imaju 60-70 godine, tako da. Znači, žena, prosto, da vam kažem, prosto, onako, zaista je tuga kad vi slušate tu ženu gledatelju. Znači, to nema više nikog, ljudi mladi otišli iz sela. To selo se nalazi sad u jednom slepom crevu. Babin zub jako blizu, ali put izgleda neće proći tamo. Oni jednostavno više ne znaju šta da rade. Mislim, prosto vide kako polako ljudi umiru, selo propada i tako dalje. Znači, mi treba negde da tražimo neke načine kako da nađemo neke rešenje, kako da iznađemo neke programe. Ja nemam nikakav čarobni štapić, baš smo tamo pričali, prosto mi je bilo neprijatno. Baš sam rekao toj Milunki, rekao, ja sam verovatno jedan od onih koji je sad došao, popio rakiju i ko zna kada ćete da me vidite, ne znam, ali zaista smo došli onako iskreno nekoj nameri da probamo nešto da uradimo. I ovo što sam ja vama ovde pokazao, što sam ja vidio u Austriji, ja tu vidim neku mogućnost za nešto tih tehnologija, nešto tih kontakata koje mi imamo sa tim ljudima, prenesemo ovde. Da probamo da tražimo neke zajedničke interese, da probamo da osmislimo, lupam, neku proizvodnju prozora za tu Evropu, da probamo nešto da radimo, ali to je neki naš iskren napor koji mi ulažemo i naravno tu se nećemo zaustaviti, ovo je samo jedna prezentacija za vas, imamo i neke druge ideje o kojima ćemo pričati, nadam se, sledećom prilikom. U svakom slučaju, namera je da ostanemo ovde u Knjaževcu, da razvijemo neke programe i to onako u jednoj sinergiji, u jednom zajedničkom ratu. Eto, toliko od mene, hvala vam.
služite za glavno, za mnogo želi za glavno. Želi za glavno? Za to. Na to? Za mnogo želi za glavno. Ili za to, sve to je cijelo. Srce, pogledaj na vas vrnice, ali to je da kažem, da vas na svim smatranom prirode. I to prema što je smatrano, rešio to razgledanje. Evo, bilo je pitanje jedno. Da li smo želju za Bogom zamenili želju za energijom i da li bismo, ako se dobro razumemo, posmatranjem prirode samo mogli da nađemo neke smernice za rešavanje problema energije, da tako prilike, ko nas muče. Vidite da vam kažem, suština ovog mog predavanja je bila sledeća. Jeste, zamenili su mnogi želju za Bogom, želju za novce. Želju za Bogom, želju za ugodnim, bezbednim, lakim životom. I danas slušate recimo pevače, sportiste, heroje današnjeg života koji govore kako je vrhunska njihova filozofija, filozofija hedonizma, filozofija uživanja. I oni se tako jednostavno to pričaju, smeju se i heroji su i u ovoj uglecu hiljadama mladih ljudi. I mislim, stvarno zaista za takve ljude vredi ono, prosti im Bože, ne znaju što priče. Ili ono što je moj pokojni otac govorio, kaže, čega se pametan stidi, lud se ponosi. Zaista, to je 90%, tako, 95, 99%, ne znam koliko posto. To jeste tačno. Ali ono što nalaže savest, mislim, moja savest, savest nekog čoveka koji ima neke uvide, i ono što nalaže savest, kad posljednje i vas koji ste došli da slušate ovo predavanje ovde, jeste da mi probamo da se izborimo i da radimo na jedan način koji nije lakši. Teži je način, ali sigurno jedan način koji dugoročno čoveka može da ispuni. Ja sam pre nekog vremena imao priliku da slušam jedan intervju koji je na televiziji Pink vodio voditelj nacionalnog dnevnika Mihajlo Kovač. A vodio ga je sa čovekom koji se zove Srđan Kerim. Ne znam da li je kod vas čuo za tog čoveka. Srđan Kerim je trenutno predsedavajući Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. To je čovek koji je rodom Makedonac, završio Ekonomski fakultet u Beogradu, doktorirao u Beogradu i posle onog otpočinja rata 1991. otišao za Makedoniju, tamo postao, ne znam, prvo ministar za odnose sa ekonomskim odnosima i inostranstvom, pa otišao diplomatiju i tako dalje. I sada, pošto je čovjek bio vredan, pametan, tamo su ga ljudi u Ujedinjenim nacijama izabrali za predsedavajućeg Generalne skupštine. Pa jeste čovjek sa ovih prostora. I sad ovi su ga intervjuisali da vide kako je jedan takav čovjek uspeo. Šta je tajna njegove uspešnosti? I mislim da Mihajlo Kovač nije shvatio šta je tajna njegove uspešnosti, a tajnu svoje uspešnosti taj čovjek je rekao na početku emisije. Kada ga Kovač nije ni pitao zbog čega ste vi uspešni, on je rekao ovakvu stvar. Kaže, ja sam od malih nogu vaspitavan i naučen da neprestano preispitujem svoju savest i da disciplinovano izvršavam svoje obaveze. Vidite, Mihajlo Kovač je pretrčao preko te njegove izjave i nije uopšte shvatio značaj. Ja bih volio da vam prokomentariš u svetlu učenja hrišćanskog i u svetlu učenja svetih otaca. Znači, u našoj duhovnoj tradici stoji da mi, kao ljudi, imamo takozvanu, rođeni smo po Božjem obličju i imamo tu trojipostasnu tajnu u sebi. Imamo um, kao nijedno drugo biće na ovom svetu, imamo osjećanja, imamo volju. I to, ta tri naša elementa, ta naša vertikala, trebalo bi da deluje na sledeći način. Um, prosvećen božanskim znanjem, vaspitava srce. A kada se um i srce slože oko neke ideje, oko nekog, tako da kažem, zadatka, volja je ta koja iznosi čoveka kroz sve teškoće i sve probleme koje su pred njim na putu. A postoji četvrti element koji se zove savest, kao božanski glas u nama koji nam neprestano govori da li smo na putu dobra ili na putu zla. E vidite, kad vi znate to, pa kad čujete Srđana Kerima kako kaže, kako je on neprestano preispitivao svoju savest, usavršavao svoju savest, osluškivao svoju savest. A čuo sam juče u Vranju, rekao mi je otac Vojkan da je baba tog Srđana Kerima poreklom negde iz Vranja, pravoslavka i tako dalje. Znači, nije to slučajno, on je tu negde vaspitan, povukao je nešto iz svog vaspitanja, iz te svoje porodice, to.
Hoću da vam kažem da u tom preispitivanju savesti leži jedan put, tako da kažem, čovekovog usavršavanja. Ako savest svoju slušamo, onda ne možemo da se priklanjamo samo novcu, ne možemo se priklanjamo, pa ne možemo da se priklanjamo ni energiji samo. Nije bila poenta moje priče da mi treba sada da se priklonimo energiji, da razmišljamo samo energiji. Ne, moja poenta moje priče, mi sarađujemo ovde sa Istočnikom. Mi sarađujemo sa Društvom za duhovnu i biološku obnovu srpskog naroda. Mi smo otpočeli, ja sam otpočeo ovo predavanje tako što se mi pomolili, tražimo blagoslov Srpske pravoslavne crkve. Ali hoćemo da napravimo i modern centar za obnovljive izvore energije i energetsku efikasnost, koga možemo da pozovemo bilo koga iz sveta, i tom čoveku iz sveta koji mnogo manje zna o duhovnim stvarima nego mi, od njega možemo da naučimo tehnologiju, veštine i tehnike, a njega možemo da naučimo nekim duhovnim stvarima koje ne znaš. To je suština. A još da vam kažem što se tiče ovog drugog dela pitanja, da li možemo posmatranjem da dođemo do nekih rešenja, možemo, ali bojim se da je to dugačak put. Znači, malo je vremena ostalo pred nama, treba da budemo praktični i često ne treba da izmišljamo toplu vodu. Ne treba mi da pronalazimo nešto što su drugi pametni ljudi u drugim sferama pronašli pre nas. Znači, naše je da shvatimo da je naša vrednost, a isto tako da shvatimo da je naša slabost. Pa onda onda da smo slabi, da učimo da one koji su jaki. A onda da smo mi jaki, da učimo one koji su slabi. A pa jeste šta mi radimo? Znači, ono gde je naša najveća snaga, to smo zanemarili, to, prema tome se odnosimo na katastrofalan način. A često tamo gde smo mi onako suštinski slabi, mi tu negde se pravimo, ne znam, pametni, nešto izmišljamo i tako je. Znači, tu je bila neka suština ovog predavanja. Nadam se da ste razumeli da nisam bio suviše komplikovan. Niste bili komplikovani, a da li ste pozvali predsednika opštine i referenta za ekologiju, pa da se malo da čuju ove stvari, da se edukuju. Jesmo, ali moram da je sad veoma teško. Znači, mi smo bili pred predsednika opštine, pozvali smo novog čovjeka, da se izmijeni obraz, da nećemo čuti. Videli smo referenta za energetsku efikasnost, razgovarali smo, obavili te razgovore i da znate da to lepo je. Gospodine doktore, ja sam Kruševčanin od 41. godine, Palanku poznam gospodina, otkad znam za sebe i njega znam. To je bila Palanka za primer u Srbiji čistoće i urednosti. Ovo je sada užas jedan. Ovo je deponi smeća, đubreta, srkotina po timotima i po jednim i drugim i tako dalje. Užas jedan. Tu je poanta. Kad mi uredimo timo, da bude kao Chicago River, koga sam video proletos. Kad mi uredimo WC, onda smo mi u Evropi. Ovo sve drugo je ništa. Ban badava. Propast. Propast. Ovo je trulež koji ovoga se isparava, gospodine doktore. Otrujenje. Đubre na sve strane, pored zgrada, stambenih zgrada. To je užas jedan. To truljenje, taj nečisti vazduh ulazi u mozak, truje mozak, ljudi okupave, za Boga milosti. Ja vam kažem nešto, vidite, pa to je osnovno. Pa jeste, ja imam oči, vidim to. Godine, izvinjavam se, 50. godine je išao jedan iz opštine, tu se gospodin seća, sa blokčetom, koji je pogledao ispred svakog dućana dalje očišćeno. Nije, odmah mu piše kaznu i zdravo. Ovo sada užas jedan. On ne može da prepoznate Knjaževac od pre 50 godina. Vidite, ne sve sam te vam kažem, vidite što se prekidam, ali pa hoću da vam kažem, slažem se potpuno, pazite, svi to vidimo, šta je problem? Kako ništa... A ja vidim da ste vi oduševljeni Austrijom. Ja sam prošao celu Evropu, malo sam skoknuo i preko bara, pa sam vidio šta rade ljudi. Pa mi smo zagađivači, a ne oni. Pa jesmo, naravno. Za Boga milog. Uvodite u Sloveniju da vi vidite sela, 20 kuća, to je tako uređeno, to je milina jedna. Ovde uđete u selo, upadate u lajna do kolena, u dvorište. Tu je osnova svega za Boga, ništa više. Ali trebaju ljudi, kad ide u predizbornu kampanju, da da svoj program za ekologiju, a ne za koje kakve gluposti drugi. Tako da, izvinjavam se, malo sam se... Na bolji. I tu je budućnost, u čistoći i u redu. Mene je Chicago oduševio, recimo. To je čisto, to je uredno, to ljudi ne možete da zamislite. Ja gledam Chicago River i Timo.
To je neusporedivo. To znači da su oni i duhovno jači od nas. Mi pokušavamo da damo neki svoj doprinos, mislim da je suština ove priče bilo upravo da svako da neki svoj doprinos. Upravo tako, dobro ste vi ste fantastično održali predavanje. Samo je trebalo tu da dođu još neki ljudi kojima treba da uđe u glavu nešto. Njima pričali tokom dana, čuli su ovi snovi. Ama, tokom dana, šta smo pričali, on je se zaboravio, odmah pričao na Janje, da se ne jedi, znači, da povedi.